Dedo, guarda di Modanazza. Ci siamo d'eroe. Eh? Ci siamo d'eroe. Come non has dato? Petti. Šesti, petti. Petti. Šesti mislim da je. Petti. I čarje Bogorodice bila 14 i danas peti. Znači 5. decembar mi sad sečemo drva. Šta ti je paprikica lepa ovaj za tebe? Idemo u burek. Ono mokro ovaj mnogo. Gliste? Ej, do djavola. Drakše, kako si ti? Ti kako si, Drakše? Dobro. A koji čini da ti stane? Daj ruku. Daj ruku da ustaneš me. Drakše! O, Drakše! Molim. Koji moliš, je li gotovo? Osvetimo gi se, rešio smo da gi se čemo i gotovo. A što si progrkaveo? Veliko hvala za moji prijatelji, ja se silim sa s njih. To će piješ, a? A sad će idemo da go grejemo. Aaaa. Da go kreneš negdje? Nijako. Pa vidimo buke svi, tako i treba, bro, buči se. Idem je... Ti koje radiš? Ništa, tamo pođu reko gore da vidim... Hoćete li da je dete graša od sam sklava? Gde si? Gde si ne? Ne od ovoga, a? Kad prdne od uvoga vrapsa. Pušti ga, gdje normalno. Ispričajana, ispričajana, ovaj to je na sredo obori da čuje tamo. Pričao. Kako sraje, konj kako vrapče. Ajde, ispričaj da čuje. Ali kako... Ko bila srala, pa malo ga ostala na zadnicu malo. I vrapac došao i kljuskao ono što je ostalo u baloga. Ako bila prdne, pa ga oduva. A vrabac će kaže, prdi pičko da vidiš kako je bedasa. Ništa, ne znaš. Ni sram, ni ništa. Kako što se smije? Pa to ima i kod Marka. A kod Marka si drug šef. Što se dereš, matori? Grašak s neko mesko, a? I muzika. Šta loše živite vi, ej? Šta se mučite? Mora da jedan, bude što da živimo. Kako misliš ti? Piletina. Babo, ti će poslije kaži da loše živiš. Koji? Zašto? Ti, ko ti se žališ da živiš loše. Što maksimum napravije, nije dobro. Kaj? Što maksimum napravije, ko prudna žena, evo. Što makne prvi ako trudno žena, čuješ ko je ga? Da ranimo mička i da vidimo drva što smo učepili i sekli. Idemo. Da ovo smo pošao na jedan obradevi. Preko 100 evra su nije ostalo, što smo gisali i radeli. Koji mušta što je? Ovdje ima nešto za mačke. E, te ti mesa ti spava unutra, vidiš? Te ti mesa u kesu, kesu, kesu. Dobro, dobro, ću ga idemo. Koliko reče da smo uštedjeli? Kako? Koliko smo uštedjeli što smo mi radili? Pa uštedjeli smo minimum 150 eura. Računaj sva. Aha. A čekaj. A da smo kupovali drva? Koliko smo uštedjeli što imamo naša drva? I rado i po evro. Ili više? Gledaj, peskaj se. Možda ga iskidaš. Pa će jedan odgrabi, jedan neće. Pa daj sad na drugog. Nebe. Šta gi raniš ti je? Reći gi nema četvrti. U metra da i cepiš i da i sečeš. U mesto ovde, bez u šumu što gi bereš. Samo 20 metra. 20.000 treba da daš. Da se iscepi i dom da se isceče. Razumeš? Koliko ide? 1000 dinara po metar? A mi imamo plus još 4 metra. Misliš da imamo samo 24 metra? Toliko nemamo više. 8 po 3, 24. Ma, nema si veze, ja mislim da imamo više od 24 metra. Dobro, koliko imam, ja ga računam na to. Evo ljudi, ovde su
Ovdje su sva i cepana. Zajedno smo i sekli i cepali. 200 evra. 200 evra tačno bi ni trebalo da gi doma, da gi skrativi, da gi cepio. Tako da znam. Evo ljudi, sve smo isekli, ovdje pamtite da su debela bila, ovdje su bila sva ostala na veliki, veliki kup, sve smo isekli i puno smo i cepali, ovdje sve što je pokriveno i cepano. I ovdje ne znam, ne, ovdje nema cepano. Ali eto, ostalo još to da si cepa, to ćemo taj lagano, i onamo malo, i to je to. Završili smo se s dve kante goriva, 2000. Dve kante goriva i motorka dode na servis, koliko je to? 2000. Koliko je servisa za motorku? Otko znam koliko će, da li pali nešto ili ne. Ko je uvijek kurac? To ništa se bava malo ovaj... Ništa, to ne. Vidim. Ne znam ko je se bava. Koliko hoće neki, uglavnom je tetigu motorka da ga vem, što smo drva isekli. Što smo isekli drva i cepali. Mogli smo novu motorku da kupimo. Pa dobro, još 50 evra da daš i eto je motorka nova. Plus što smo ga brali u šumu, baću. To je to. To je plus još 100 evra. Dedo, ovaj WC samo što ne padne. A? Čuješ? O, dedo. Spavović. Viš? Čačkaj majke mu ga da mesu. Tebi staj WC, dedo. Ne diraj ništa. Šta je tebi staj WC? Ne diraj. Što toliko ne daješ da ga diramo? Liči mi dvorište. Kako ti liči dvorište, Salo, ti liči staj dvorište? Te. Ne plašiš Micka. Micko, lega, lega, samo lega, a dedo? To li je dobro? Ma ne izdeliš, to nije dobro. Što? Kasno sam u turije. Ajde, vem te! Ne ga vidim, ne, da se... A? Ne ideje. A to li ne valja? Nešto nije u redu. A? Pa nešto nije u redu, vem ga što ne ideje. Vodu ima. Koje oće kurac? Možda mu se ne sviđa. I to ne boli kurac da mu se sviđa, ne, to ne, idemo. Idemo. Doviđenja, mali. Stvarno je mali, ej. Vem. Sam u kuratorije. Ne, kasno sam u da ja, zato je. Kasno je ranjen. 10 sata. Moga. A? Ej, ti si, znaš ko je? Ti si počeo da vodiš kalkulacije ko Sinčić, ko Kovac. Pa ne, ne, ovaj... On tako voli dinar sve da računa. Sve kad izračunaš će, bemli ga, mani ga. Ovo je 200 evra dom na robota. Računaj 60 evra metar. 60 evra metra da smo kupovali. 10 metra 600 evra. 20 metra 1200 evra. 25 evra. 25 metra. Koliko to? 2 puta 6, 12, 1200 evra. 1500 evra. I 5 puta 6, 30. 1500 evra košta drva. Plus ovoj. I plus još... Plus cepenje. Još 200 evra za cepenje, sečenje. Samo da kupiš drva, toliko košta. Koliko je skupa zima, ljudi? 1500 evra, to je moja cela penzija za celu godinu što primam. Samo za drva da damo da se grejemo, je BMG ust. Znači, skupa zima mnogo, a? Ba zajebi. I to je samo drva koliko košta, a hrana, a sve ostalo? A pijenje. 2000 evra. To man moja cela godišnja penzija. A u pičku mati. Dajem te raboti, ako nemaš 1000 evra platu, nema ništa. Zajeva na zima. Koje će pijemo sad? Kafu, čaj? Kafu, deniju čaj. A? Koje hoćeš ima? Ide Kovac. Ima dve jaja. Ide Kovac. Evo, idi su da. Evo ga, Kovac. Šta će mi to? Šta hoćeš? Rekao ti da ćutiš kad ne za tebe. A bi ja sam im rekao da kupim najveću za ovde. Ma nemoj! Što? Ne može. A što ne može? Što ne izlazi ovdje? Bebem ti govna. Ali šta mu je babo? To je za ovde, 100%. Nije, majke mi ti kaže. Šta ti mi velika tu istina? Neka je velika, to vam će bude ista kolaj. Ma nemoj.
Ali moraš da... Ma šta je tebi, ko da ću ti... Da nema manja mi, šta je? Šta me zajebao? Ja hoćeš da te šupam sam kod ebe treba. Ovi, šta se dereš? Kako se dereš? Ko da... Ma ne mora me nervira. Ko se dereš? Gledajte ljudi. Pitam te, zašto se dereš? Ajde, pregaj sam. Meri se. Što, pa bolje nego obična sijalica, iz belo svetlo. Pa teko bolje ih propada u krtic. Pregorio. A mnogo manje trošim struju od sijalice. A što se ljutiš, ne razumem? Ma neću toliko, to i na kako je liči. A što nećeš? Ajde mi. Koje će ti fali? Pa što? Ma ne ga podelim, lepo kažem. Mi kurac, pa ko će mi kurac? Ne problem, mi sve vas veliko. Ne istački da bude ovo veliko. Ne, ali bolje se vidi. Kad da, ideš vidi se. Dobro, šta mu je njemu? Nije li pio nešto? Ne. Pa što stamo, što se ponašao, pa šta mu je? Pa otkud jedan... Da? A što si zubao, kaži mi? Golemu kupi, a? Ne cepi mu da iđe. Si normalno? Ajde. Pa... Ču mu vratim. Pa će ti bude pa nema svetlo tu. Pa dobro, vrati. Jer on ne zna da ima. Pa što? Samo, ko je pa što? Pa da što ko se cipom vino je. A, cena prekarobina. Ljuti se što će ovdje kreći. Ja bih mu belo samo... Ne, no u belo ćemo samo plafon, ovo će na žutačko malo ide. Ne, ovo ću sve u belo. Ne može. Uzeli smo boju i gore dole ista. Ne može se sada da menjam sto. Ajde sad... Na naranđa sto. Koji još i dan i treba ovo da izgleda? Biznes. Neće ti nam o regal, ti misliš regal da pomeramo? Ma nema to ništa. Pa nije težak koji će ga. Samo malo, metar jedan koliko da prođemo na brzinu. Pogledaj da je šta je žuto. Lej, ona se smeje. A gdje je stvarno kako je ispucava. Ajde ako ne, ustanite da pomerimo prvo krevet. Može li da se maknete? Hoću da okrećemo da ti bude čisto. Ne mora, može već raz. Meri muda moja! Već raz brene da mi pomeri. Hoću da je... Kakav je bezobrazno. Da bude čisto, a ne da živimo u štroku. Letos može, sad ne. Ajde, to je za gore. Ja sam rekao da je za gore, ti si pričao da sam. Tu i treba samo ovaj instrumenat, ne treba... Ovdje instrumenat! Poklopac je, vem ti, poklopac. Ma kakav je instrumenat, bre, pa to se kupuje sve to, da si normalan. Ne, serije, gdje ko turimo samo ovo što... Ljudi, kupili smo paneli da zamenimo na dedu i na babu novi. Ovaj ovdje, gore ovaj. Kupili smo to, krećimo, da se malo, što bi rekli, da zamiriše na čisto, oni neće. Ajde čas, ustaj da pomeramo krevet. Ko si to jelo? Neće jelo. Ne pijem kao, zove? Neće, deda. Aha. Ja sam... Ja hoću. Pazi da ga ne rasipeš. Neću. Tako ti meni ništa mi vikaš, pazi da ga ne rasipeš. Pa. Deda, ti šta mi piješ kafu? A? Ne mogu, ne mogu vara ništa. Ne prijam? Mora, briga da. Ja ne volim sa nada pijem, ali sad pijem si moram da popijem. Ja kafu ne pijem, tako da... Tako da neću. Dobro. Ako ti smeta što? Pa ja ne pijem se na ovaj druga kafa, neki put i ne pijem. Druga, a tebi druga, ali ja uopšte ne. Uopšte. Dobro. Druga pre pamuki, Adrajevci. Koje još da i cepkamo? Cepio se na revi. Nisam mogao da nas reći. Če ređemo li, će ih ređemo li u krug? U krug ih ređemo. Ma jebao u krug. A što? Vi ih ređeš, ja ću. Što? Tako što... Sad se ova ništa ne može pokrijesati. Razvijem se mi tako vidim. A ne možeš ga lepo pokriješ, a? Baci me tu kesu od led, babo. To se baca. Ne čuvaj to, čuješ? Šta? Tu kesu od led, baci to, to se baca, ne čuva se. Pa što ja znam, ja postavim je silno. Mene mi ne treba, ali pričam zbog tu. Eto, to pričam. Zdravim čaj. Završavamo klip. Ljudi, bacite like, subscribe, vidimo se sutra. Zdravim čaj. A što vam neće raditi? Ma, odjavi klip. Subscribe-ujte i like-ujte.